Pa ja sam veoma zadovoljan što vidim da su radovi već u liku u toku. Ovo je dan koji smo dugo čekali da krenemo izgradnju kanalizacione mreže u selu Garilovac. Tako smo se dogovorili sa mesnom zajednicom, a i veliki broj ljudi ovde živi bez kanalizacije, a mi imamo moto da svakom čoveku na svakom mestu na teritoriji grada Pirota obezbedimo infrastrukturu pristojnu čoveka koji živi u centru grada. Dakle, ovde će negde oko 3 i više kilometara kanalizacije da se izgradi, bližu 4 kilometara. Investicija je vredna blizu 60 miliona dinara, a negde oko 100 i više domaćinstava će dobiti kanalizaciju. Ako uzmemo digitalno, možete da vidite da je negde oko 550 do 600 hiljada dinara po jednom domaćinstvu, a njihova kontribucija od slučaja je 1000 euro po domaćinstvu na 10-12 mesečnih rata. Dakle, ovde je veliki doprinos u izgradnji kanalizacije i od strane javnog preduzeća vodovoda, ali od strane lokalne samouprave, jer mi ovaj posao subvencionišemo sa 20 miliona dinara. O rokovima radova će verovatno direktor, ja se nadam da će biti brzi, ali ono što je još bolje informacije je da kako stignemo do bilo koje kuće, oni odmah mogu da se priključuju. Tako da ovih 200 metara kanalizacije koje je već urađeno, dakle ovde se već uradilo 200 metara da ponovim, i nekoliko kuće su se već priključene na kanalizaciju. Što je veoma velika stvar, naravno neće biti tako brzo da dođemo do svih kuća, ali ponavljam, kako se do koje kuće dođe, odmah će moći da se priključuje. I ovo je još jedno obećanje koje smo mi ispunili građanima Pirota, pre svega mesnoj zajednici Berilovac, i zato su verovatno i u velikom broju ljudi izašli. Ja im se zahvaljujem, molim ih na saradnju, za saradnju. Sa njima je dobra saradnja, ali molim ih i za strpljenje, kao i vozače, bit će ovde i prekopavanje ulica i tako dalje i tako dalje. Ono što takođe hoću da najavim da je prilaz iz pravca hidrocentrale, ulica Ruđera Boškovića, u planu da se rekonstruiše, u potpunosti rekonstrukciju ulicu očekujemo možda polovinom sledeće godine, ne mogu da obećam odmah ove godine, s obzirom da to radimo zajedno sa Ministarstvom za infrastrukturu u onom projektu LID, i tu je negde preko 40 miliona dinara za potpunu rekonstrukciju ulice i pratećih trotoara. Tako da će ovo naselje dobiti dosta bolje uslove za život.